od mojih misli teži i leti ka visinama prema mojim dubinama, ko da trese celo telo. Podneću sve jer glava razmišlja zrelo, zato me je pusti danas u svoj svet, klizim u ovu pećinu bitova. Na sebe ja pazim da mi dan bude ispunjen svrkutom ptica ili nekim glasovima dece sa gradskih ulica. Sve će biti u redu, ali ako pokreneš sam vizije iz glave i talenat drugima na dar, a u novi dan kreće se sa ozbiljnim stavom, jer ako popustiš neće te shvatiti ni malo. Napadat će mnogi iz razloga neshvatljivih, ljubomora i gazi i hvata ih nečastivi, ali budi lukav i dobrotom ih prevari, pa onda sagledaj na sve kako stoje stvari. Potreban je haos da bi se slika izoštrila, svi odgovori da bih mozak naoštrila. Kada do istih uopšte nije lako doći, gledaj u nebo, moli se i on će ti pomoći. Prva misao kad krene viziju da hvata, znaj da te posmatra, da otvorit će ti vrata. Nego ne zaboravi, ozbiljnost mora da tuje, jer sa verom u Boga istinski se oblikuješ. Brate, nije sve u novcu, u molitvi je nešto, to te podiže i čini da uzdignut si često. Pazi samo da ta ljubav ne pređe u gordo, zato sam ta devojka koja se gradit će ti moći.